Pozdrav, dobri moji ljudi. Danas nije još gotov studio, kao što vidite, ali će uskoro biti. Imam jednog jako zanimljivog gosta. Čujemo se već jako dugo, pišemo se. Aleksandar Anđelković. Čovek mi stalno govori i piše, brate, imam mnogo toga da kažem, bit ćeš oduševljen. Tako da, Aleksandre, dobro mi došao. Bolje te našao, Gorane. Kako ti se sviđa, pošto ti, da, Aleksandar isto živi na selu kao i ja, tako da smo po tome opet slični. Što kažu braća po... Nego, Aco, ajde malo da se sad ti predstaviš ljudima, da ih polako uvedeš u priču koju želiš da ispričaš. U redu, ja sam Anđelković Aleksandar, dolazim iz sela Vrdila, na doma Kraljeva. Dakle, to je jedno onako polurbano selo. Inače, diplomirani ekolog-biolog, profesionalni master, dugo godina sam radio u bezbednosti. Sada kući imam svoj posao i imam svoj mir. Tako reći, danas dugo sam se dogovarao sa Goranom, znači sada već mojim dobrim prijateljem, da dođemo napokon da snimimo ovo, zbog obaveza mojih i njegovih stalno smo nešto odlagali, ali eto mene napokon večeras kod njega, da kažem možda i prvi gost na novom FES TV, kako se to kaže, u njegovom novom mestu. Da. Aco, kako ćemo da počnemo, pošto je tvoja priča dosta široka? Da li možeš da, kako bi sve ostalo jasno i kako bi cijela priča tekla, znači da počnemo od početka? Ovako, kao što sam ti malo pre rekao, ja sam, ovdje ćemo da imamo malih problema, zato što ću ja možda biti među prvim gostima ovdje, koji ovdje će biti problem što moj prijatelj Goran neće znati baš šta da me pita tačno, tako da nemojte da mi zamerite ako se negde malo zbunim, zastanem, jer imam toliko toga da vam pričam, da kažem, mene je Gospod poslao da narodu napokon, možda ću biti jako redak na YouTube-u, da iznesem istinu ko smo, šta smo, odakle smo došli, to jest od najranijeg početka, čak iz galaksije, do samih današnjih dana. Tako da počet ćemo ovako. Naš sunčev sistem se zove Jarilo sistem. Znači, naše sunce zove Jarilo sunce. Ono je prvi put posećeno pre 1,5 milijardi godina, verovali ili ne. Ja sam došao, jer više nisam mogao da ćutim, pratim mnoge, i krivo mi je što mnogi, verovatno naučnici koji čuvaju tu staru, možete se naljutiti, neki će se verovati, aj sad, evo su vede. Ali, nažalost, to je naša, mislim, nažalost, vašu, a na sreću svih dobrih ljudi koji su željni novog znanja, vedska kultura je naša kultura od našeg početka dolaska na ovu planetu. Tako da naš sunčev sistem je posvećen prvi put pre 1,5 milijardi godina. Sada možete da zamislite kolika je tehnologija naroda koji žive u našem svemiru, kada su pre 1,5 milijardi godina. Znači, pogledajte nas koji smo za 2000 godina stekli ovoliku, da kažemo, inteligenciju na ovoj planeti, u ovom novom dobu, kako pričaju, da kolika je njihova inteligencija za 1,5 milijardi godina, Gorane, znači ti možeš mogu to da samo pojmiš. Da. A koliko ima civilizacija pre nas ili tih inteligencija? Da li se to zna? Ovako. Civilizacije postoje u mnogim planetama i oni vode ratove na mnogim planetama i žive na mnogim planetama u univerzumu i zovemo se Asi. Inače, velika rasa. Asi. Asi, tačno. Ovako, kada smo pre 1,5 milijardi godina posjetili u planetu, ona je bila tada previše topla, kao što, čist primjer, jel te, mi sada u Nasi, mislim, Nasi, primjer ste sigurno doživjeli u osmaku sveta 2012. koji su najavljivali o kometama i to za sve, to NASA zaslužno samo da znate. Jeste, stalno dolaze neki asteroidi. Tako je. Koje oni ne vide, naravno, pa yes. Ih iznenade. Strah je najbolje oružje. Tako da pre 1,5 milijardi godina, znači naša planeta je bila, kao što kažem sada, NASA otkriva te nove planete za život. Pa kao, našli smo 13 planeta.
ali kad pogledate priču, nijedna im nije prava. Te na ovo ima više ugljenika, na ovo ima mora, ali izgleda da ima više azota i onda vi pogledate ko je pametan, smori i ugasi video. Ovako. Sada da počnem glavnu temu. Znači, mi smo posetili naš sunčev sistem kasnije pre 600.000 godina. Prvo se naselio Mars, ili ti Orej. Dakle, Mars je prvo naseljen. Međutim, pošto su demoni nisu bili toliko razvijeni kao nekad, oni su primitivno uništavali planete. Tako je Mars, zato je danas, kako kažu, žuta planeta, jel te, razorena sa Zemljom u nuklearnom ratu pre 600.000 godina. Orej ili ti Mars je sravnjen sa Zemljom. Kasnije, 150.000 godina je prošlo odatle, mi smo se povukli kao rasa i planeta Zemlja je bila tada idealna, povoljna za život, jer pre 150.000 je Mars bio povoljni za život planete Zemlje, logično. Pre 450.000 godina, zapamtite taj datum, smo došli na ovu planetu Zemlju, koja se ne zove Zemlja, jer sve se planete zovu Zemlje. Ova planeta se zove Midgard. Midgard. Tako je. Ova planeta se zove Midgard. A što Midgard? Ima li neko... Pa to je vedsko ime za... Aha. Za tu našu planetu, Midgard, kao što je jarilo sunce, kao sad kad gledam, zašto jarilo? Pa ne znam, nisam baš... Pa kao jari, ono, naš jara. Pa po bogu jarilu, verovatno, da. Koji je bio bog, verovatno, da li beše rata ili tako nešto. Nisam baš totalno udubljen u te stvari. Mislim, nisam ni ja bog da znam sve, ja imam veliko znanje, ali što kažu, istražujem, pa možda dođem i do takvih zaključaka. Zašto jarilo, zašto Midgard? Dakle, došli smo pre 450.000 godina. Prvo su došli na ovu planetu Darija, ili ti sive oči. Na planeti Zemlji su postojale još dve planete. Još dva kontinenta, oprostite. Zato kažemo, malo je spontano, pa ako nekada pogrešim, neka mi ne zamerite. Bitna je istina, bitno je ono što iznosim. Taj kontinent se nazivao Darija i nalazio se, verovali ili ne, u Severnom ledenom okeanu. Dakle, otprilike između istočno od Finske, Švedske i Norveške od Skandinavije, a severno od Rusije, što se vidi po ostrvima, Svalbard ostrvima i Medveđim ostrvima, tako koji su sada ostali u Severnom ledenom okeanu. Dakle, šta to asocira? Asocira da je pre 450.000 godina planeta bila mnogo toplija nego danas. Globalno zagrevanje. Da. Tako da, mislim, samo ćemo da se vodimo logikom. To je bio raj na Zemlji. U centru Darije se nalazio grad koji se zvao Asgard. Mislim da je... As je asa, kao rasa, asi, a gard je beden. Na brdu Meru se nalazio taj Asgard. Posle toga, oni su živjeli u blagostanju, zatim su pre 190.000 godina kasnije došla još jedna rasa na ovu planetu i oni su Harija, to su zelene oči. Uglavnom, Darija i Harija su Arijevci. Čuli ste za Arijevce. Tako da ja i Goran smo iste krvi po genetici. Ja sam malo crnji, ali malo. Da, da. Onda su oni došli, zatim, posle 60.000 godina od dolaska Harijevaca, došli su Svjatorusi, ili ti plave oči. Plavoki ljudi, sveti Rusi. Čekaj, znači pre 450.000 godina došla je... Naseljena planeta Zemlja, na kontinentu Darija. Darija. Te su došli, isto, i po tome su i oni kao Darija dali ime tom kontinentu Darija. Da. Pa onda posle... Harija. Harija, oni su došli kad? Više nam... Oni su došli posle 190.000 godina. Da. Znači, oduzmi, to je 310.000 godina. Tako nekako. I onda posle Rusi. A onda su došli Svjatorusi. Svjatorusi. Ili ti sveti Rusi. Posle 30.000 godina došli su Etrušćani,
ili Etrurci. Braun oči. Ili ti Raseni. Dakle, da. E, čekaj ovako. Ako su oni od nekud došli. Sada ću da kažem. Znam. Dobro. Znači, interesuje me... Golican ti misli. Gdje je nestala ta tehnologija s kojom su došli. Sada ću ti reći ovako. Inače, super je priča, interesantno. Kao što su oni tražili, vratno, i njihova planeta se prenamnožila, tražili su planete za život, za eksperiment. Dakle, ovako. Darija su došli iz sazvježđa Mali medved. Inače, sunce njihovo se zvalo Tara. Tara. Tako je, Tara. A planeta se zvala, sad ću da se setim, Tara, Sunce, Raj. Planeta se zvala Raj. Raj. Tako je. I danas ta planeta postoji. Harija su došli iz sazvježđa Orion. I oni su inače planeta Rada, Sunce se zove Rada, a planeta se zove Troar. Troar. Ta planeta je uništena. Svjatorusi su došli iz sazvježđa Veliki medved, inače od zvezde Ruta, a planeta se zvala, zvezda se zvala Arkoln. Arkoln, teško je izgovarati. Tako je, Arkoln sunca i boje očiju potiče od tih zvezda. Mm-hmm. E, a planeta se zvala Ruta. Ruta. Dok su, zato me pitaš me odakle su, pošto te to verovatno Golica, odakle su došli i dok su Raseni, Etrušćani ili Etrurci, oni su došli iz Dažbog sistema sunčevog, jer je naš dobri učitelj Todor Pešterski započeo tu temu i krivo mi je što je kratko pričao oko tebe kada je gostovao, jer znam da i on i Semir koji su gostovali kod tebe imaju veliko znanje. Da li imaju znanje o tome, ne znam, ali ako imaju znanje, ostali su ti dužni te prelepe priče. Zato si ti tu da ispričaš. Zato je mene to, sam rekao, oni to nisu rekli, ja to moram da kažem, jer mi moramo, svi se pitamo i dan danas, odakle mi? Zašto mi? Ko mi? Da, znači čekaj, Etrurci su došli praktično... I samo da završim, otprilike su došli oko 190.000 godine zadnji put, znači kad su došli Etrušćani na planetu Zemlju. I oni su došli sa planete Imgard. E, sad da nastavimo ovako. Asi su vodili borbe u našem univerzumu. Jer i tada su demoni sa svojim svemirskim brodovima, sa, što kaže Todor Pešterski, moj dobri učitelj, došli su sa faš razrušiteljima. To su ono što mi pričamo, zrak smrti. Oni su uništavali planete i Asi su vodili borbe da ih oteramo, jer oni su htjeli da napadnu planetu Zemlju. Kao što je nastradao Mars. Oni su već imali tu lekciju u glavi. Međutim, čuli ste za asteroidni pojas koji se nalazi između Marsa i Jupitera. Mm-hmm. Tu se nalazila planeta Feton. Da. Dobro, u to sam već upućen. Okay. Upućen ali, super. Ali ne znaš kako je uništena. Tačno. Taj asteroidni pojas je u stvari posljedica tog rata između Asa i Koščej vitezova astralnog sveta. Aha. E, pazi sad, kakva je to slučajnost. Koščej vitezi, Koščej se zvao glavni vođa demona. Koščej. Njihovi vojnici su zvali Koščej bio roboti tamnog astralnog sveta. E sad ovako. U tom ratu planeta Feton je imala svoj satelit koji se zvala Liticija. Ona je, to ono što pričaju kao planeta Deja, udarila u Zemlju. Sećaš se kako je nastala naša planeta Zemlja, pa Deja udarila u Zemlju i od tih krhotina nastao Mesec. Da. E, malo Morgen. Planeta Deja je doživjela, njen Mjesec je udario u planetu Deju i planeta je pukla u komade. To je taj, dragi moj, asteroidni pojas između Jupitera i Marsa. A ne asteroidni pojas koji kako Jupiter ono to privuko njih, jel, njegovom velikom gravitacijom.
Draga NASO, e sad ovako. Planeta Zemlja, znači su, to je živalo jedno veliko lepo blagostanje i četiri roda asa naživali su sebe velika rasa. Oni su živeli na Dari. Planeta Zemlja je tada imala dva pratioca. Mesec i Luna Fata. Ovako. Da bi pre 140.000 godina došle još četiri rase ljudi iz univerzuma. Sa Rigela su došla žuta rasa. Arini, ili ti današnji, to je stara Kina, Kinezi, žuti ljudi. Ili ti, zvali smo ih Veliki zmaj. Sa sazvežđa, ne znam tačno, mislim da su Velika kola, došli su, jer je tamo bilo toplije, došli su golobradi, crvena rasa. Zatim su došli sa Plejada, što je Todor isto pominjao, čuo si za Plejade, plavoki, došli su vrlo lepi beli ljudi. Ujedno su tad došli i ljudi boje noći, crni ljudi. I blagostanje je vladalo 30.000 godina. E, pazite sad ovo. Pre 111.816 godina. Pazite, ja znam i tačan. Znači, 111.816 godina. Kod mene nema lupanja. Bravo. Došli su, izvinite, samo zaboravio sam, kada su došli te četiri rase, oni su doterali sa sobom još jedan mesec, koji je bio 7 puta obilazio planetu Zemlju. Zvao se Luna Lela. E, demoni su otkrili planetu Zemlju, novi život na planeti Zemlji, i oni su postavili su bazu na Luna Leli. Luna Lela je pretrpela krah. Zašto? Jer kada su demoni, košće i ratnici, napravili bazu na Luna Leli, Tarh Dažbog, to je isto pominjano kod tebe Tarh Dažbog je iskoristio svoje velike kosmičke moći i uništio je Luna Lelu. Tako je sprečio, to je bio prvi pokušaj demona da zauzmu planetu Zemlju. Krhotine koje su pale na Zemlju, pošto je, moram da ispravim učitelja Todora, on je tebi rekao u videu, mislim da je čak tebi rekao u videu, da je sam mesec ceo pao na planetu Zemlju. Pa je talas 8 puta obišao. Mislim da je to on tebi tako. Jest, pričao, da. Što je pogrešio, jer vodi se logikom. Mesec kad bi pao na Zemlju, prošao bi kao feton. To je mesec, bre, ljudi, prsla bi planetu u komade. Da, da. Nego su krhotine pale na planetu Zemlju. Ali, pošto smo imali tada jako mudre ljude, veliki prorok Spas se zvao, i prorok Volh velimudri, i proročica Eda, su 16 godina pre toga predvideli krah planete Zemlje i oni su obavili preseljenje sa Darije na kontinent Zemlje. Kao što, kako kažu ono, Rusi uče da su oni došli na Balkan iz Rusije, da smo mi došli iz Rusije na Balkan, a Rusi da su došli sa Balkana u Rusiju. Tako da to ti je bio to, upravo to preseljenje, mi smo došli Sloveni na Balkan i to ti je, kako si ti malo pre rekao, odakle baš mi da nađemo to idealno područje. Pa jasno, to svako postavlja to pitanje. Zato smo, pošto smo mi najstariji narod, što kažu, zasadili smo za sebe najbolje seme. Zatim kasnije zavladalo je veliko i lepo blagostanje na planeti Zemlji, otarali smo te demone, da bi pre 74.000 godina supervulkan Toba izazvao blago ledeno doba. Ali to se nije odrazilo, mi smo preživjeli kao rase, smo bili na velikom evolutivnom razvoju. Zatim, pre 13.030 godina. To smo sada već bliže ovoj da, nama poznatoj. Da, vladalo je sve blagostanje. Pre 40.000 godina, Bog Perun, gromovnik, je došao na planetu Zemlju i rekao da su zemlje Troara i Ruta, to je splavokih i zelenokih, uništene.
i on je predao znanje nama zemljanima. O raju i paklu, o životu, o svemu. Tako da znate da raj i pakao kroz reinkarnaciju postoji. I kada duša pravi mnogo zla, oni ga pošalju u pakao, ali to nije onaj pakao koji se predstavlja u Bibliji kao večno mučenje. Već se tu samo duša šalje da oseti tu gorčinu koja je pravila u tom životu, da nauči na greškama i onda ga oni opet reinkarniraju na duhovni nivo i vrate ga, kao novopečenog učenika. Tako da bojite se pakla, ali se dok raj recimo ne postoji, on je samo reinkarnacija u više kosmičke sfere. Znači, kad dobijete kosmičko telo, onda postajete, kako se to kažu, anđeli. Jer oni mogu da budu bestelesni, možete da imate fizičko telo, možete da menjate planete, da posećujete, da sve. Tako da možete da pravite svoju dimenziju, da imate svoj raj i sve. Ali raj kao raj konkretno, znači ti moćnici imaju svoje rajeve. A pakao postoji. To je nav svet. Negativni nav svet. Dobro, da se vratimo na 13.030. godinu. Bravo. Tada je Antlan, znači postojala je kontinent ili da kažemo veliko ostrvo na Karib, gde je bio Karib, gde je današnji Karibski arhipelag. To su ostaci Kube, Kuba i ostalo, to su ostaci te Atlantide, koja se zvala Antlan. Antlan. Da, čarobnjaci koji su živeli tu, došla je noć svaroga i demoni su zavladale pohlepa, što bi rekli račvast jezik. Oni su sve prevarili i hteli su, toliko su bili pohlepni, da su hteli da osvoje Midgard zemlju. Tada je počela borba za Midgard zemlju. Dakle, pre 13.030 godina Antlan je pokrenuo nuklearni rat. Šta su uradili? Hteli su da počnu da vladaju sa svih pet elemenata ove planete. Kako su hteli, kako su to pokušali, nisu dobro savladali pet elemenata. I luna, Fata, mesec, je počeo da pada na planetu Zemlju. Pošto su videli kako su prošli sa luna Leljom, Lelom, oni su, čarobnjaci, uspeli da zaustave pad luna Fate, i vratno su nuklearnim oružjem uništili pre nego što je pala na Zemlju, ali sad je pala veća krhotina. Udarila je u planetu Zemlju. I tada su demoni po prvi put uspeli da dovedu ovu zemlju do niskog evolutivnog nivoa. Jer je tada zavladao potop, to je taj pravi potop. Mm-hmm. I tada su nastale pustinje, ljudi su počeli da jedu meso jer je voće bilo zagađeno. Tada je nastala Sahara, odatle Sahara, i zavladao ledeno doba. Narodi su morali da napuste svoja severna naselja. Inače, to nisam rekao, novi grad Asa zvao se Irijski Asgard. Kod današnjeg Omska. Vi kažete, današnji soliteri i ostalo, da li znate da je Irijski Asgard bio visok 711 metara? U ono vreme, 711 metara. Tako da, wow. Da pričamo koliko su oni tad bili razvijeni. Zavladalo je ledeno doba. Da. Ljudi su napustili severna naselja i zavladalo je teško vreme. Tada su spustili na nizak evolutivni nivo. Ali naši mudraci su tada napravili jedan fenomen. Bogovi su im poslali. Šta, ja to ne znam. Ali to ću morati da istražujem. Sa kojim ljudima, neću im pomenuti imena, jer ne želim da ovi negativni ljudi uzmu to i tim ljudima naruše možda živote. Jako ozbiljna stvar. Stavili su na dno zemlje izvor života. U utrobu zemlje. Tako lepo se kaže. Taj izvor života, to je dar od bogova, I
imao je neslućene moći. Znači, čarobnjacima je dao velike moći i ostalo. Ali on je služio kao kontraefekat od demonizma. Da ljude spreče da dostignu, zato smo mi danas ovakvi, da ljude spreče da koji su na niskom evolutivnom nivou, to jest demone, prave razdor na ovoj planeti. Da nikada ne mogu da dostignu taj evolutivni nivo da ponovo naude planeti Zemlji kao što su to radili nekada. Aha. E sad ovako. Dobro. Sad ovako. Pre 7000 i 2000 godina su ratovali. Zavladao je rat između Arini, to jest stara Kina, žute rase i bele rase. Taj rat je bio, žuta rasa je bila brojnija. I taj rat je bio toliko težak da su bile mnogo velike žrtve. Arini su, vođa Arina se zvao Ariman. A inače nisam pomenuo da se vođa Svjatorusa zvao Ratomir, da je stvarno postojao Odin i on je bio vođa Arijevaca, da je stvarno postojao Thor, ima i legenda o Thoru, da, koji je istinita, ali nećemo Čekić o tome, jer legend, imao je legendani Thorov Čekić, posao je sina da mu da, sada ću morati to da kažem kad se već dotakao toga, on je imao tri sina, ali mislim da Odin, ne mogu tačno da se setim sva tri imena, nebitno, on ih je poslao po tu neku svetu vodu na Himalaje. Himavat se sad zvali Himalaj. Otišli su u neko selo gde se pravio taj čarobni napitak večnog života. Kaže, jedna čaša ti da neslućene duhovne misli, a druga čaša ti da večni život. Dok treća čaša postaje životinja. Aha. E, pazi sad ovo. Toliko je bio ukusan napitak da su dva brata Odinova popili. I otac je poslao Odina da vidi šta se dešava sa njima. Odino je objasnila šta se, ta proročica, šta se desilo sa njihovom braćom. Da su bili pohlepni i da su popili treću čašu. Odin je popio dve. I posle oca, rekao je Thor, star sam i ostalo mi još malo života. Ali poslaću te po tu svetu vodicu da doneseš da popijem. Međutim, kad mu se Odin vratio, on je namolio bogove da mu vrate braću. Oni su mu vratili braću. On se vratio ocu sa njih trojicom i Thor je popio jedan za veliku mudrost, a drugi za večni život je sipao u hrast, brezu i jasen. Zato su to tri sveta drva. Mm-hmm. To sam morao da kažem jer svi hrast, rast, sveto drvo. Jasen i breza. Hrast, jasen i breza. Dakle, tako je. E, sada da se vratimo, kada smo to prošli, na rat između dugogodišnji koji je trajao između Kineza, da, ili Arima, i Arinije i bele rase. Borba je bila toliko jaka, ali smo ipak pobedili. Ali borba je bila toliko teška da se počelo sa novim računjenjem vremena. Tako da, danas je 7000, ova godina je 7529. 22. septembra, pre 7529 godina, zaključen je mir u hramu zvezda između Arimana i bele rase. Udar mira bela rasa je napravila Kini. Šta, Gorane? Ako možeš da se... Kineski zid. Bravo, Gorane! Eto što, ne mogu da daju odgovor. Dakle, onolika građevina. Kako su to uspeli da prave toliko i tako? Onda možeš da zamisliš koliko smo bili razvijena civilizacija. Kad se desio taj prekid, da se mi više ne sjećamo ničega, to meni nije jasno. Pa, kada je nastupilo to ledeno doba. Mm-hmm. Bilo je ledeno doba. Dobro. I tad smo se vratili na evolutivni nivo. Ali su ostali magovi koji su nam preneli znanje. Mm-hmm. Namnožilo se za tih 7000 godina opet, da, rase, razumeš, ali je bilo teško vreme i došlo je do ratova. Jasno, da. Zato su Arini i taj kineski zid je označen kao granica Arinije ili stare Kine, koji su se podelili na dva plemena, Tohar i Uiguren. Mm-hmm. E, dakle, to je bilo
to je ta naša prošlost i posle opet zavladalo primirije i od tad se počelo novo računanje vremena. Inače, po našem kalendaru, po starovetskom kalendaru, godina ima 9 meseci. Mm-hmm. Nedelja ima 9 dana. Dan ima 16 sati, a sat ima 90 minuta. Wow. Tako da to je nešto onako, što se tiče naše prošlosti, koja je do danas, jel te, sad ako te nešto zanima, još u vezi ovaj... To primjer je bilo pre 7000 više godina, znači to mu dođe po novom računanju oko 5000 godina pre nove ere, tako? Po našem kalendaru to je pre 7529 godina, znači 5000 godina pre nove ere. Baš tada kada praktično nije postojalo ništa na zemlji iz ovog današnjeg stanovišta, da. Tako? A kada su, kada je Antlan, to nisam rekao, pala kometa, kada je potopljen Antlan, čarobnjaci su da ti se vratim na Egipat, preneli su ljude u ta Kemi, to je inače naziv za stari Egipat, i oni su mu čast izgradili piramide. Znači one su bile izgrađene pa, 2000 godina posle ranije. Potopa, jel te, posle su, koliko im je trebalo da izgrade, ne znam. Ali... I šta se posle desilo sa svi ti viši bićima, bogovima i to? Gde su oni nestali? Pa, ili nisu nestali? Šta se dešava? Pa zavladao je taj veliki potop i oni su umirali ljudi. Oni su preneli znanje i posle se živelo, jel te, po tom znanju, ali ovaj, većina znanja se, taj irijski Asgard koji se nalazio, većina tih postoje pored tog, pored tog irijskog Asgarda, postoje hram koji se zvao Veliki Inglija, hram sunca, koji je bio čitav do pre 1715 ili 11. godine, slagaću te, kada su spaljeni, normalno demoni su godinama spaljivali sve te stare spise. I zato je nama izgubljeno to znanje. Da. Šta je izvor tih demona i te svetle strane u tom kosmičkom smislu? Pa, pazi ovako. Odakle dolazi taj izvor? Pa, pazi. Mislim, to ako su oni već bili ono, što bi se reklo, ako su već dolazili iz tih sadveža, znači to je bila neka intergalaktivna. Pa, pazi, onda moramo preći na temu dana i noći Svaroga. Ajde. Ali, kažem, da završim samo sa ovim. Ajde, znači, tu tada su spaljeni svi spisi, spaljivani su do danas. Oni su, čak naši preci su znali i o sahranjivanju ljudi, koje je važilo da, kaže, ne prljajte zemlju mrtvim telima, jer duša u kovčegu ne može da se reinkarnira godinu dana, već spaljujte svoje mrtve, da se duša u velikoj vatri sjedini sa precima. Jer tada duša, ili kremiranje, jer su to, tada se to nekad radilo. I naši čuvaju to znanje. A vidiš, sad se sandučuje, jel te? I sahranjuje se po grobljima. A kremiranje je inače naše staro znanje o sahranjivanju ljudi. Jer tada odmah duša ode u taj kosmički nivo. E sad bismo mogli da pokrenemo tu temu odakle demoni, šta demoni, ko demoni i zašto toliki ratovi. Da. To je tema dana i noći Svaroga. Ovako, naš univerzum ima 8 osnovnih primarnih materija. Naš sunčev sistem se nalazi na jednom od kraka naše galaksije. I on prolazi, kada prolazi kroz jednu od materija, daćemo im imena materija G i materija E. Materija G je negativno skretanje ili ti, što kažu, noć Svaroga. A kada prolazimo univerzum kroz materiju E, to je dan Svaroga, to je pozitivno skretanje. U prevodu, izloženi smo uticajima iz kosmosa koje ne možemo da izbegnemo.
koje utiču na raspoloženje ljudi. Dakle, kod dana svaroga se budi svest u ljudima, budi se pametno razmišljanje, zdravo odrastanje, dok se kod noći svaroga budi, dakle, jedan, ispoljavaju se u čoveku one primitivne materije. To jest, da kažemo, dan svaroga, kada je čovek ima 7 evolutivnih tela, jedno fizičko, 3 čovečanska, znači imamo drugo telo životinje, treće telo je razvijena životinja i četvrto kosmičko telo je telo razvijenog čoveka. Ostala 3 su to više ja. Predaka, slava i ostalo. Tako da, znači, dan svaroga utiče na potpuno drugo i treće telo, koje pospešuje razvitku četvrtog tela ili ti razvijenog čoveka, u kome se rađa svest, kao što sam i rekao, i morali, principi i tako. Kod noći svaroga se razvija nepotpuno treće telo, a dok četvrtog i petog posle tamo i nema. Znači ima potpuno drugo i nepotpuno treće telo. Kada je nepotpuno treće kosmičko telo, ono razvija u nama pojavu tih primitivnih principa životinskih. Znači, nepotpuno treće telo, znači odrasla životinja. Agresija, pohlepa, seksualnost, što se, jel te, ugleda i dan danas, kada je i dalje zora svaroga. Demoni, kao negativne, tamne sile, oni najviše jure planete kada su pred ulazak u noć svaroga. Poslednja noć svaroga, koja je počela 988. godine nove ere, koja je obavila planetu Zemlju na 7 krugova života. Šta to znači? Kod njih se nekada krug života je trajao 144 godine. E, da razjasnimo šta je 7 krugova života. I trajao je 1008 godina noć svaroga. Bila je najmračnija noć svaroga do sada. Jer je trajala do 1995. na 96. A počela je u leto 988. godine. Slučajnost ili ne, 988. godine je počelo pokrštavanje u hrišćanstvo. Mi, veliki hrišćani. Tako da, 988. počelo pokrštavanje Rusa. Od Rusa je počelo i počele pokrštavanje. Pazi sad ovako. Živjelo je 12 miliona Rusa, koje je živjelo po ovoj vetskoj kulturi o kojoj ja sada pričam. 9 miliona Rusa, čak i deca, su bukvalno ubijeni da bi nametnuli ovo danas naše divno hrišćanstvo. Tako da, ja mogu odmah reći da ja sam hrišćanin po tom krstu, ali od te sramote ja sam se bukvalno odrekao hrišćanstva i vratio se starovetskoj kulturi. I nije me sramota zbog toga. Znam da će mnogi popovi sada, koji budu gledali možda tvoj kanal... Mene stalno kritikuju, ja sam do sada zvao ne znam koliko puta pripadnike pravoslavne vere i monahe. Niko neće da priča, znaš. Ali vole da me ono kritikuju stalno, kao da svi ti dolaze, govore o starovetskoj, o hinduizmu, naravno, budizmu. Naravno. Pa neće da pričaju drugi. Sada ću ti objasniti zašto. Zato što sada će idu nove teme, jel te, koje ću razjasniti logički zašto je sve to tako. Prvo, crkva ne priznaje astrologiju, koja je jako bitna, jer odatak Kosmos, svemir. Znači, crkva ne priznaje astrologiju, znači automatski za njih je Bog stvorio Zemlju, jel te? Ovde, mi smo ovde nastali od Boga i tako, kakvi mi došli sa stranih, sa drugih planeta i tako. Jer crkva živi, nažalost, po lažnim ubeđenjima. I živi po hrišćanstvu, u stvari, kult Dionisija, Dionisa,
Bunite se vi ili ne, ali ovo je najveći šok koji sam vam rekao danas, jer ih je nametnuo judejski hazarski kaganat. 988. kao što kažem, počelo je pokrštavanje i poginulo 9 miliona Rusa zato što nisu htjeli da prime hrišćanstvo. Oni su i pričali u hrišćanstvu kako je Bog Jehova. Vjerovatno, možda ću da pogrešim, ali mislim da se u hrišćanstvu Bog asocira kao Bog Jehova. A na staro, ne znam, starovetskom ili da latinskom, Jehova je Lucifer. A po tome njegova teorija glasi, kaže, zavladat će zemljom tama i pojavit će se svetlo. I svi će narodi se okupiti da hodaju po tom svetlu. I on će im davati sjaj. Bog će se pojaviti i davat će im svetlo. Svetlo u tami. Znači, luciferizam. Znači, da se vratimo na dan i noć svaroga. Moram da se vratim na suštinu. Pa ćemo doći do ovog korena. Znači, moram da počnem. U stvari, pa ćemo doći do lišća. Moram da počnem od korena. Noć... Wow. Dakle, ovako. Noć svaroga. Čekaj, stani. Da li ima hrišćanstvo veze sa Isusom Hristom? Ne, naravno da nema. E, to je jako bitna stvar. Hrišćanstvo i Isus Hrist su dve totalno različite stvari. On je, još pišu u Starom Zavetu, a znaš šta je najgore? Stari Zavet su upravo napisali demoni, ili ti judeisti, ili hazarski kaganat. Oni su uskrs. Uopšte u stvari nije uskrs. Isus Hrist, koji se ne zove Isus Hrist, doći ćemo do toga, je razapet na uskrs kao žrtva Bogu Jehovi, Luciferu. Mm-hmm. Da počnemo ovako. Moram prvo, kažem ti, da počnemo od korena. Dakle, planete Zemlje, to jest demoni, oni baš jure planete koje ulaze u taj noć svaroga. Znači, oni dođu ovdje kad je veče svaroga. Jer tad je narod izložen toj negativnoj materiji iz kosmosa i lako smo povodljivi. Kao što je Jerte rekao, 988. je počelo kad je počela noć svaroga i ujedno pokrštavanje hrišćana. Slučajnost, tako. E sad ovako. Kako demoni uvode svoj demonizam ili kod po kojim se oni prepoznaju? To je njihov rukopis. Ma iza kog se kulta oni kriju. Oni zaluđuju, da kažem, stvaraju umovima mladu generaciju za budućnost. Ili napadaju mladu generaciju, ili stvaraju u toj mladoj generaciji novu mladu generaciju koja će biti zakržljala, jel te? A kako rade? Ili unište infrastrukturu planete i dovedu ih do evolutivnog nivoa. Ili, kažem ti, napadnu, stvaraju te mlade generacije. A kako unište infrastrukturu? Pa eto, primjer su ti bili, kažem ti, ti silni ratovi, prvi, drugi svjetski rat. Unište ti infrastrukturu u Srbiji, dovedu te do evolutivnog nivoa i onda ti dođe Nemačka i kaže, evo ja ću, dragi moji, da vas obnovim. A ovamo od pozadi, to je taj demonizam, to je taj rukopis, da znate ko su demoni. To je rukopis, zašto kažem, ma iza kakve retorike se kriju. Znači, ma koliko vam oni bili fini, Amerika, milosrdni anđeo. Bombardovali nas 99. uništili na infrastrukturu i onda ti Amerika daje MMF pomoći socijalno. A ovamo ti uvodi Instagram, Facebook, klubove, zaluđuje ti omladinu. Što, jel te, danas? Vidite kako je stanje. Znači, logika, jel tako? To ti je to o noći svaroga. Koja je trajala do 995. ili 996. Moram još nešto da kažem. Što je Todor zaboravio da kaže. Noć svaroga
je najmrač... Kaže, što je noć stvaroga mračnija, to je demonima lakše da osvoje planetu Zemlju. E sad, vi se pitate sigurno zašto demonima trebaju te planete. Apsolutno. To ste joj te pitan. Oni, njima ne trebaju prazne planete Zemlje za naseljavanje. Oni, njima trebaju resursi. Oni isisaju, što je Gorane isto danas primjer, resurse sa planete Zemlje. I kad isisaju resurse sa planete Zemlje, oni odu i traže novu planetu žrtvu. A čekaj, stani. Vidio si, fali nafte, ruše se šume. Za njihov opstanak. Samo na ovoj Zemlji, misliš, kroz nas opstaju. Kroz tako nas, što, bravo, tako kroz što nas. Se, da. Ta negativna materija ljudi. Znači, oni isisavaju resursa planete Zemlje, vidjeli ste, fali, sad sve više fali gasa, fali na... I kad to nestane, oni odoše. I još nešto, što je isto moj učitelj Todor zaboravio da kaže, do 100.000, do 2110. traje Zora Svaroga, koja je počela 996. Oni će 2110. otići sa ove planete Zemlje, energetski. Ali njima je cilj da što više zakržljaju ovu našu civilizaciju. Da kad uđemo u taj ili ti moćna Zora Svaroga koja je sada došla. Ali moram da se vratim ovo da kažem. Kada je noć je, kaže Svaroga, najmračnija pred svitanje. Pred Zoru Svaroga. Tada je narod najviše izložen spoljnim uticajima. I ajmo sad ovako. 995. Zašto je najmračnija? Ajmo opet logiku. Balkanski ratovi. Prvi svjetski rat. Drugi svjetski rat. Jel tako se desilo zadnjih 100 godina? 999. to ajde. Pred kraj, maternere, pred svitim. Pa, mislim da, vreme je sve luđe, luđe. Gde su ostali ratovi? To je bilo, ali pazi, tu je najviše, zašto kažem najmračnija? Najviše je duša odnela. Koliko je odnelo mrtvih ljudi, života, prvi, drugi svjetski rat? Balkanski ratovi. U 100 godina, koliko miliona ljudi. E, pazi sad ovo. Zato se zove najmračnija noć Svaroga, plus onih 12-9 miliona kada je pokrštavano hrišćanstvo, plus milioni kroz ove, ovih 1000 godina, pa ti izračunaj. A tad je Rusija brojala 12 miliona ljudi. Znači, ostali su jadni Rusi s 3 miliona. E, pazi sad ovako. Znači, zašto kažem predsvitanje? Najizloženi spoljnim uticajem. Jer se SSSR raspao 89. Pa Jugoslavija se do 95. se raspao do 95. Zašto baš do 95? Slučajnost. Posle je krenula Zora. Ali moćna Zora Svaroga izaziva u ljudima one najizrazitije emocije. Tada je najizrazitija pohlepa, nasilje, najviše se uništavaju duhovni principi i moral. Evo ti. Pogledaj današnje vreme Zora Svaroga. Evo, poništavaju crkve. Evo ti šta nam rade. Evo vam, narode, šta nam rade. Onaj, ja ću da, evo, onako kad lupa prstom, ostao ja sam ovde poslat. Samo što ne kaže ja sam ovde poslat da vas uništim. E, znači, maksimalna pohlepa, maksimalna samokontrola ljudi. Evo vam, sve vam je danas. Ta dokle logika. Traje Zora Svaroga? Do 2110. godine. I onda kreće dan Svaroga. Onda će u narodu, već se u Zori Svaroga budi svest. Samo najveći moralni principi. A gde smo rođeni baš sad, čoveče? Pa šta ćeš, ali pazi ovo. Znaš kako kažu, šta te ne uništi, to te ojača. Zato je Bog poslao anđele na Zemlju. Jer ja, ti, Semir Osmanagić, Todor Pešterski i mnogi doktori koji su, ili ljudi koji se bore ovako, da otkriju istinu. Po čemu smo prepoznatljivi? Po čistom duhu, po duhovnosti i po iznošenju borbi da iznosemo istinu ovom narodu, ovom jadnom, napaćenom narodu, da zna istinu ko smo, šta smo, odakle smo. Zašto je ovo bitno što kažem? Jer istina budi genetsku moć. Istina budi to više ja. I onda vam se javljaju ti, ta viša tela i onda ćete sami
u vama da se budi svest. Što je demonima cilj da nas unište, porobe, i što je demonima cilj da, kako ono kažu, da nas u ovoj zori svaroga maksimalno zakržljaju. Da kada dođe dan svaroga, mi budemo zaglupljeni, zakržljali, i da kada dođe noć svaroga, oni dočekaju pokošeno dvorište, a ne rovaš. Jer ako se mi ne izborimo i ako nam se svest ne proradi na vreme, u toj zori svaroga, u danu svaroga, oni drugi put kada dođu, što kaže Todor Pešterski, naša planeta će biti predviđena za otpis. Eto, to je ta, i zato oni napadaju mlade civilizacije, vidio si Facebooke, Instagrame, sve su oni to dobro pripremali, oni imaju tu retoriku koja je stara vekovima. A mudraci su, zašto? Mudraci su zato stavili taj izvor života da bude generator ili ti za odbranu od budala, da zaštite ovu planetu Zemlju, da oni ne mogu toliko da evoluiraju. A kako su svetle sile su to znale i u prošlosti kako su sprečavale demone i da ovladaju noći svaroga? Primer ti je, nisam naveo, Bog Nij. Je sprečio pad te luna Fate na planetu Zemlju. kako su bogovi sprečavali demone prošlosti, pre izvora života? Ili su dovodili planetu Zemlju do ruba evolutivnog nivoa. Razumeš? Da demoni ne mogu da, nemaju šta da iscrpe, jer smo, izvinuš, mutavi. Ne znamo ništa. Ili da smanje maksimalno uticaj demonskih sila, kao što je Tark Dažbog uništio njihove baze i tako. Što su, svetle sile su probale, izvodile do sada oba metoda. A taj izvor života, to je ono što mene kopka i što ušta ću da se potrudim, da upoznam ta dva čoveka sa mojim prijateljom Goranom, jer mislim da oni znaju gde se nalaze izlazi izvora života. Kažu, pošto primetio sam tvoj gost, je dolazio ovde u studiju i pričao o tom drvetu života. Jeste, da. E, pazi sad. Kaže, na izlazima izvora života jagode su bile veličine drveća. A trava, kaže, je bila veličine do jednog metra. E sad, pre nego što su došli demoni. E sad, zamisliš koliko je bilo drvo? To je bilo to drvo života. Koje su pre noći svaroga naši mudraci odsekli. Da se ovi ne bi dočepali. Naravno, da ne bi saznali gde su ti izlazi izvora života. I te rupice su verovatno sad veoma male, ali naši današnji i dan danas mudraci znaju gde su ti izlazi. E, sad, ti uspavani bogovi. Jel imate neki vrhovni bog? Naravno. A što on to dopušta? Pa, to je od uvek me to zbunjuje u tim pričama. Zašto bi on dopuštao to da se događa? Znači, da ipak nije sve po njegovom kontrolu. Pa pazite, tamne sile, verovatno nije sve po njegovom kontrolu, razumeš? Zato smo mi eksperiment na ovoj planeti, da naučimo da se odbranimo, da evoluiramo, da budemo nova vojska protiv tih tamnih sila. Eto, to... Inače, naš vrhovni bog ima ime. I on je Svarogov deda. Čuo si za Svaroga, svetovide. E, to je njegov otac. Ali ima ime, da? E sad, ja ne znam tačno kako se zove. Ali mogo bi da lupim. Ali šta, ono što morat ću da udarim kontru crkvi. Ali, nažalost, svi ljudi sa velikim moćima su ranije bili bogovi. Tako da ima mnogo bogova. Ljudi sami sa ovom evolucijom su postali bogovi. Tako da smo imali Tark Dažboga, Taru, Nija, Svaroga koji je vrhovni bog, Dažboga koji je njegov sin. Bog vidi. Perun koji je Svarogov sin, pa Dažbog koji je Perunov sin. Vidiš, naša crkva nažalost živi po tom demonizmu i po kultu Dionisa.
Mislim, znaš, meni je ovdje bilo čudno, mislim, otkud Vidovdan? Da, da. Ljudi, otkud bre Vidovdan, čoveč? Ali je Vidovdan na 21. jun, da. A ne na 28. kako su nam nametnuli. Vidovdan je 21. juna. Znači, kad je dan najduži, a noć najkraća. E sad, da se vratimo na istinu o Isusu Hristu. Pošto smo odgonetnuli šta je dan, šta je noć stvaroga, šta je cilj demona. O Isus Hrist, to jest, otkriću na kraju njegovo ime, on je došao samo, i to piše u Starom Zavetu, ja sam poslat samo da spasem izgubljene ovce izraelskog naroda. Čitačo stavljeno do znanja. Zašto je on poslat od Boga? Jer su oni prvi pali pod uticaj judaizma, to jest Boga Jehove, to jest luciferizma. Ili ti Hazarskog kaganata. E sad dajmo da razrešavamo malo istine. Uh-huh. Kaže da je Juda izdao Isusa za 30 srebrnjaka, tako. A srebrnjaci nisu postali pre 2000 godina. Nego je postojala valuta koja se zvala u vidu zlatnih poluga koja se zvala talant. Znači talant se zvala. E sad ovako. Kaže, mnogi su okrivili Judu da je prodao Isusa za 30 srebrnjaka. Prvo, to je laž. A drugo, u toj noći svaroga, kada je poslao da spase Izraelce, Isus je, Juda je poljupcem otkrio judejskim stražarima ko je Isus Hrist. Niko nije znao ko je Isus Hrist. I on je uhapšen u vrtovima nadomak Jerusalima. E sada razresimo šta je Jerusalim. Hajmo još jednu istinu. Ovako, grad koji je bio vođa, vrhovni vođa, se zvao Kapitol. A gde je živeo duhovni vođa se zvao Jerusalim. Tako da bilo je 7 Jerusalima. A Jerusalim, u kome je živao Isus Hrist, se zvao Carigrad. Uopšte nije bilo na Bliskom istoku, nego je bilo u Carigradu. Mm-hmm. To je prva istina koju moramo da razrešimo. Ovako, niko ne obraća pažnju na Petra, koga su poznavali u Carigradu, koji se 3 puta odrekao Hrista, svi su pljuvali samo Judu. E, sad idemo ovako. Isus Hrist, koji je, dakle, poslat, on je Jehovu nazivao đavolom, Boga Jehovu. E sad, kako znamo da je Isus Hrist razapet u Carigradu? Kaže, postoje drevne reči. Između 12 i 3 časa nastade totalno pomračenje sunca. E ovako, ali moram pre toga da kažem da je Isus Hrist razapet na Uskrs. A kako Isus Hrist može biti razapet na Uskrs kad se Isus Hrist Uskrs slavi na dan njegovog raspeća, ali tako? A to su u stvari judejsti ili demoni prekopirali kult Dionisa, koji je vaskrsao posle 3 dana. A inače Isus je prenet kao žrtva Bogu Jehovi. Razlika je među hrišćanstva i kulta Dionisa, ili ti demonizma, je samo što ovi priznaju Mojsija i čekaju Mojsijev dolazak, a hrišćani čekaju, veruju i u Mojsija i čekaju i Hristov dolazak. Da. Samo u tome razlika. E, sad idemo ovako. Kaže, kada se Isus usudilo, bila je ponoć, što znači mesečev kult. Što znači noć svaroga, što znači kult demona. Tako da Isus, kada je, tad mu je suđeno ponoć. Mm-hmm. Kada je razapet, kaže, kada je Isus izdahnuo u Carigradu, kaže, zavlada tama po gori od 12 do 3 popodne i desi se snažan zemljotres.
A Isus ove reči su bile, kaže, Eli, Eli, lemi ozavtani. To je na svetom jeziku, Ilija, Ilija, zašto si me ostavio? I ovaj, kaže, ljudi su rekli mora da poziva Iliju, da ga spase. I kaže, rascepi, izdahnu Isus Hrist. I rascepi se zavesa u hramu po pola. I nastade snažan zemljotres. E sad pazi ovako. Pomračenja sunca praćena snažnim zemljotresom nisu česte, ali tako? Da. Pazi sad ovo. Takav događaj desio se u Carigradu 16. februara 1086. godine. 1086. Da, 1086. godine. Isus se rodio 21. decembra, a umro je 16. februara 1086. godine. Dakle, tu su demoni napravili grešku, jer su rekli snažan zemljotres praćen pomračenjem sunca. Nisu o tome razmišljali da će neko sutra, kad bude došlo vreme buđenja, da to shvati. A to se desilo, zašto je nekom trebalo da stvari izgledaju 1000 godina starije? Da, zašto? To sad ne mogu da odgovorim. Znači, to krivimo pisce. A Rimsko carstvo tada nije ni postojalo, bre. Pa pazi, inače ti 1000 godina kao zove se nešto mračno doba. Jest. Znaš, zaista je čudno. Onda kao imali smo, sećaš se, na Egipat, Grčka, Antička, i onda kao nekih tu 1000 godina ničega. Jest. Jest. Čudno je. Čudno. Baš evo čudno. Sada sam vam dao logiku, sve logički. Znači, zapravo Isus, tačnije to pomračenje praćeno jakim zemljotresom, se istorijski desilo u Carigradu. 16. februara 1086. godine. I pazite ovo. A to stoji kao opis samog Isusovog razapeća, tako? Posle tri dana pre 2021. godinu i tako. Da, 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 da. Viš, to nisam možda. I vidiš, mi slavimo, i mi hranimo i dan danas demonsku energiju. Slavljenje Božića i slavljenje Uskrsa, koji su kult Dionisa, to jest, koji su napisali demoni. E, zato ja ne volim da idem u crkvu, a po Vetskom piše, poštujte i slavite svetilišta. Tako da, ja u crkvu odem da, ljudi danas idu u crkvu da peru savest, a ne da produhovljuju sebe. Jer znaju istinu. Razumeš? Većina ljudi kad kažu, otišao sam u crkvu i osjećao sam se tako malo, sitno. Ja kad odem u crkvu osjećam se sasvim opušteno. Jer znam istinu, jer sam čist pred Bogom. Evo šta vi ljudi radite danas. Stavljate novčić na krst. Vidite. A po crkvenom Isus je razapet u 30 srebrnjaka. Jel tako rade? Stavi, kaže, paru na krst. To obično bude novčić. A taj Isus razapet na krstu. Po crkvenu. Zar nije to malo licemerje? No, naravno, Isus Hrist rekao, ne, vi ste hram Boži. Ne pravite crkve u mojim. Isto licemerje. Zato kažem, Zora Svaroga, maksimala pohlepa, gađaju na se moralni i najviši duhovni principi. No, mislim, ovo je prilično kontraverzan intervju, ali dobro. Pazi, ima još o tome da, recimo, Marija Magdalena je bila, recimo, svi kažu Bogorodica. A kako Bogorodica kad Isus nije bio Bog? Ona je Isusorodica. Svi kažu Bogorodica, Trojeručica. Dobro, zato što se Isus smatra za Boga. A čekaj, a šta je onda Isusov otac? Brate moj mili. Pa isto Bog. Pa po crkvenom je Bog stvorio Isusa, jel tako? I Bog stvori dete u utrobi. Kako onda Isus Bog? Pa čekaj, valjda je Bog ovaj što je po crkvenom stvorio sve, nebo, zemlju. Tako bi trebalo. Da. Oni ne vole mnogo boštva, jel tako? Da. Licemerija. Pa pazi, mislim, ja sam na primjer o tome dosta razmišljao zašto, šta bi oni dobili time što prevaspitaju ljude da sad više ne postoji mnogo bogova, nego postoji jedan bog. Jer ljudi su uglavnom smatrali za bogove
bogovima su opisivali prirodu. Znaš, i ti ako ukineš sve te bogove prirode da. I ustoličeš nekog boga koji će biti simbol čoveka, ti si onda uspio da odvojiš ljude od prirode. Da. Znaš, jer ti, da je na primjer, danas ostao dan vode, dan sunca, dan groma, priroda bi bila netaknuta. Ko bi smeo da iskopa bilo šta, crni sine? Yes, a ne da baci veš mašinu u potok. Što baca veš mašinu u potok? Zato što to više ne smatra, znaš. Znači, on ode u crkvu u nedelju i, znaš, to je to. Pa tehnologija nas je odaljila od Boga. Razumeš? Tehnologija, ljudi su otišli u gradove, vidiš, dobro, ja sad osjećam ruku, oko 70% populacije Srbije zna oče naš. I krst, to nije po Isusovom. Vi se krstite po demonskom, jer oni su pokrštavali u hrišćanstvo. Zbog ovog krsta je poginulo 9 miliona ljudi. Molite se Bogu, Bože, molim ti se, pomozi mi. Ali oni kažu, mi smo ubijali pagane. E, a mi smo pa za katolike... Pa opravdavaju ubistvo. Naravno, naravno. Jer mi smo za Judeje pagani. Mi smo i dan danas za katoličku crkvu paganska vera, pravoslavlje. I veruj mi da se sve istine čuvaju u Rimu. Pazi ovo. U Rimu ima knjiga. Zove se Kraljevstvo Slovena. A na knjizi piše zabranjeno za Srbe. Uzeo je taj Rus i preveo. Ali koliko su bili pohlepni, oni su ukrali 240 strana fali. Te istine. Pazi sad ovo. Kaže Slaveno Arijevci. Rimsko carstvo koje nije ni postojalo. Zašto nas, Englezi, svi evropski zemlje, zašto smo mi danas mali? Jer svo znanje potiče iz katoličke vere. I zato oni što imaju to znanje, da smo mi najstariji narod, zato što je svo znanje poteklo od srpskog jezika i od nas, od Arijevaca, Slovena, Sloveno-Arijevaca, zbog toga oni nas ovoliko smanjuju. Da budemo što manji. Ma ne, oni su nas totalno, i što nemoćni. Oni su nas totalno razorili. I što manje prava glas. Ovdje kod nas imaš samo oko tri religije. Kako su nas lepo podelili kroz istoriju. Religija je pravljena imaš katoličanstvo i... da se zavadi narod. Da. To su pravili demoni kroz noći Svaroga. Da. Jer vidim da kroz vide stalno se tragaš za istinom ko je Bog. Da li Bog postoji. Raj pakao. I onda sam morao ljudima da iznesem istinu, ko je Bog, šta je Bog, kako smo došli na ovu planetu, kada, šta se desilo, zašto je ovako na ovoj planeti danas. Inače, Isus Hrist, rekao sam da ću to reći na kraju, jel te? Kaže, Marija Magdalena je bila njegova žena, Isusa Hrista. I ona je sa njihovim sinovima otišla blizu Marseja. A Marsej nije postojao 33. godine nove ere. Nije postojao, brate. On je postojao osnovan u 10. veku, što se opet poklapa sa smrti Isusa 1086. godine. Oni su 1999. godine došli na obale Marseja. I Sveti Gral je u stvari kaže krv Isusova. A kako je to protumačeno prava istina? Sveti Gral je u stvari plod Isusova dvoje dece, krv, njegova deca, koje je Marija Magdalena rodila. I ona je širila posle to učenje. A čak se vodi neka legenda, da se bacimo na krstaše, koji su, kaže, išli u potragu za tim Svetim Gralom. I ona je dala toj nekoj francuskinji. Sveti Gral je u stvari kristal Luciferov, koji mu je ispao kad je došao sa demonima na ovu planetu Zemlju. A krštaška vojska se zvala Đavolja vojska. I kaže, ona ga je bacila u utrobu Zemlje. I kamenje je palo. Kaže, kad su krstaši došli, da li veše Saint Maximin tu negde, oni su bukvalno
vidjeli da je, to, da je kasno. Zamisli koji je to bez bio kad su oni pobili 1.200.000 Francuza, uključujući i decu. Kaže, toliko su bili besni da dvorac u kome je bila ta što je čuvala Sveti Gral, taj Luciferov kristal, uništili su ga kamen po kamen. A Albi, koji su branili zamak, su ih nazivali đavoljom, oni su tad znali da je to Luciferova vojska. Kaže, to su bili najozoglašeniji ratnici, krstaši. Eto, još jedne istine o tome kako je Marsej, jel te došlo na obode Marseja, 33. godine tamo pre nove ere, koji tad nije ni postojao, jer Marsej je osnovan tek u 10. veku. Da. Zatim, Isus je bio Sloven, dragi moji ljudi, i zvao se Radomir ili Radost sveta. I njegovo učenje se širilo i zato su te njegove reči protiv demonizma, on je poslat u najmračnije doba, da njegove reči budu kao klin otočak u demonsko vreme i zato su od tad dizanje crkvi i ostalo. Eto. Da kupe tu kosmičku energiju, da se ljudi mole Bogu, da žive po tom Isusu Hristu, kao što smo mi nekad u turcizmu, nama bio motiv Marko Kraljević. Pa smo motivisalo kako je Marko Kraljević, znaš i sam šta je. Sa, da, Marko je. Tako je pričao Isusu Hristu veličana, a u stvari on poslao samo da spase ljude Izrailja. Izraelaca. Znači on je rekao, mene je Bog poslao i on je žrtvovan i to je to. Znači nije ošte vaskrsao, nije ošte tri dana, nema tu nikakve veze i čovjek se zvao Radomir. I nije bio jevrejin. Jer da je bio jevrej, ne bi bio posao da spasi jevrejske ovce od, jel te, nego bi i on bio među tim ovcama. Znači, on je bio Sloven i takođe sanskrit, pričamo, da moram da kažem da je srpski jezik najstariji jezik na svetu. I tu ću vam staviti logiku, kaže Azerbejdžan. Azerb, ja Srbin, Ejdžan sam rođen, tu. Stan je srpska reč za mesto stanovanja. Tako da nije za džabe izmišljano Srbija do Tokija ili ti do Indije. Jer pazite, Raja stan, Kazak stan, Turkmeni stan, Paki stan. Znači mi smo kada smo odlazili od te borbe sa Arinima, tako? Kinezima. Bravo, ostavljali njima i tu su posle se naseljavala plemena Paki, Kozaci, Kozak, Kazakstan i tako. Ali su i dalje poštovali. Ali praktično to je slovenski narod. Naravno. Slovenski narod je stariji. I zato oni što imaju ti zapadnjaci. Samog reč Srbin. Mislim, demoni Srbin, imaju Hrvat, to znanje. Slovenski narod. Pazi ovo, suština. Još ovo moram da kažem. Rusija se nekad zvala Tartarija. Velika Tartarija. I prostirala se celom Evropom. Ili ti kako se zvala Evropa nekad, Velika Venea. Da. Celom Azijom i Severnom Amerikom. A Tartarija, Tarh i Tara, Perunova deca. E, pa, Tarh Dažbog. E, pazi sad ovako. Ovo će da bude fascinantno. Oni su rekli za Rimsko carstvo, kažem, koje je tek postojalo, ne znam ti, od 10. veka do 1595. godine. Na predelu Turske je postojalo istočno Rimsko carstvo. Zapadno je bilo samo na predelu Italije. Cela Francuska su bili Gali, ovamo su bili Španci, gore su bili Britani ili Germani. Cela Evropa, zato oni nas danas mrze i sve, su bili Sloveni. Na mestu gde je Danska, lepo piše na starim kartama, Serboland. Ne piše Ireland, isto Kelti, kaže odakle u Irskoj i tako. Serboland, daj pošalji mi tu kartu da vidim. Važi. Slikaću ti, poslaću ti. Imalo je Serboland, pa ima...
ono, ne znam gdje je još bilo, slaveno-arijevska zemlja. A te teritorije pokrajine su bile Serboland, Tartarija i tako. Jer su slaveno-arijevci bili od Francuske do Vladivostoka. Da, a šta je Vladivostok nego do Tokija, do Japana. Da. I srpski jezik je ili i staroruski, ili ti, onaj što vi rekli, staroslovenski. Pa staroslovenski, veruj mi. Blagosloven jesi gospodinu, znaš, i tako. Tu je, veruj mi, tu mnogi ljudi prave grešku, znaš, ono što potenciraju to Srb. Slovenski narod je iznad toga, znaš. Naravno. Znaš, jer onda bi možda i svi u našem regionu tu priču lakše shvatili, znaš, nego ovo to Srbina, ja sam Hrvat, znači ja sad nisam tu zato među njima, ja sam, ne, mi smo svi isti. Pa zato što kad smo se slavili... Podeljeni, ali to je isti narod. Da, ali mislim, smatram, kaže isto po jezicima, kaže bogovi su rekli, kaže hajde da se spustimo i da, da ne bi došlo do ovog demonizma i tako, do širenja pohlepe, isto kaže hajde da se spustimo i da narodu pomutimo um da niko nikog više ne razume. E zato to nemački jezik, zato se mi ne razumemo. Jer su bogovi odlučili da se spuste i da se ne razumeju. Da bi valjda sprečili te opet u noći svaroga da dođe opet do nekih pokoljaja. Međutim, demone to izgleda nije sprečavalo, oni su uvek nalazili rupe. I evo ova najmračnija noć svaroga i ova zora svaroga koja je ti dalje traje, ali evo narode, kažem, zato je Bog poslao uspavane bogove, ili, kako da kažem, zašto kažem uspavane bogove? To su ljudi koji uz pomoć dobre genetike, harmoničnog života, oni su tek zbog tog izvora života koji je stavljen generator, ili ti zove se sistem, verovali ne, za odbranu od budala. On je stavljen da ne možemo imati svest ko smo i kakve moći možemo da imamo i znanja, sve dok ne dobijemo ta peto, šesto i sedmo evolutivno telo. Sada bi bilo ružno da ja kažem da sam uspavani bog, ali eto mene, kaže, kako će se oni prepoznati? Postaće svesni ko su i počeće da saznaju istinu i da uče ljude istini i da pomažu ljudima u harmoničnom razvitku. Eto mene danas kod mog prijatelja Gorana, na današnje vavedenje, što je možda i simbolično, da pričam o tome. Biće možda najavljeni drugi deo, da se malo ovaj... Slegne. Da se malo kontraverzni intervju. Ovaj jedan od bele dece, kao što i Goran spada u belu decu, jer i on je tu da preko svojih YouTube emisija vama utuvi znanje, jer ljudi, uvek kada se suprotstavite. Dobro, pazi, ja ne mislim da sam ja sad nešto, znaš, mnogo pametno. Znači, ja samo volim da istražujem. Znaš, ne verujem da tačnije... Ali istraživanjem dolaziš do istine. Da ja nisam istraživao, da. Ja danas ne bi bio ovde. Znaš. Ne, jeste potpuno, da. Znači, mislim da to je istraživanje. Pa istražujete tebi. Mislim, pazi, mnogo će sad reći, evo ga, tebe opet Bog ovaj... Tebe Bog je poslao da istražuješ. Hinduista, satanista, naš donosi kao to vecko. E sad ljudi ne shvataju da je to vecko zapravo vezano za naš Slovene, znaš, nego ljudi vezuju naš za tu Indiju, za taj, kako ga oni beše zovu, New Sanskrit Age. Sanskrit i tako. New da. Age. Da, New Age. Naš. A lepo Indici kažu... Pa zato što su oni to naše slovensko u nama toliko dobro ubili za ovih, aj kažemo, 1000 godina, ne 2000, nego 1000. Naravno. Da je to fantastično. To je ti 1008 godina. Znači mi sami verujemo da mi ne služimo ničem. Znaš kako kažu ljudi, kao vidi ove Nemce, bre, oni su bili. To mi, znači, to je meni najsmešnije, znači, koliko je taj um. Ne, ali pazi koliko je taj um naš ono jako plitak. Kada vidi ove Nemce, bre, razorili su se posle drugog svetskog rata i oni za 50 godina. Pa da, zato što im je neko dao lovu konstantno. Došli kao, demoni, ne, zavadili. Ne, znaš, oni su sami, znači, oni su sami podigli BMW, Mercedes, bez ičije pomoći za samo 50. Ljudi su mnogo znaš, naivni su... Bečko-Berlinska škola, pa mislim. Ovo čemu sam mi upravo rekao, da... Gorane. Moraš da budeš svestan. Da to nije do ljudi. To je do noći svaroga, koji je prepun tih materija, a ljudi što manje istražuju, sve su više izloženi
tim negativnih materija i umjesto da im se izrazi svest, moralni princip. Jer kaže, samo čovjek koji živi po moralnim principima, znači ne juriti za diskotekama, pijančenjima, već razvijati svoju svest, on jedini će da se izdvoji iz civilizacije i zato smo mi toliko vidljivi i zato nas je malo, ali zato smo tu da pričamo, da vas bude sve više. Ovo je i za decu, i za da vam prenesemo znanje, jer ljudi, nemojte da se stidite što živimo po vedama, ali to smo mi, kosmos, kosmo. Znači, to je naša istina. Aco, mislim da je za ovaj intervju sasvim dovoljno, treba ovo znanje sada sažvakati, svariti. Hvala ti što si bio moj gost. Da, ne bi valjalo mi još da odužimo, jer treba ovo i namontirati. Treba ovo i namontirati. Da ljudi sve, jer ovo su za ljude sada šokovi. Jest. I treba ljudi sad za ovaj jedan video sve da pohvataju. Nadam se da sam vam iole pomogao. A vi, ako mi ne verujete, kucajte, istražujte, vidjet ćete i sami, doći ćete do istine. Jer istina razvija samo naše više ja i to dolazi, to razvija našu genetiku i vidjet ćete i sami, što više spoznate istinu, više ćete da evoluirate kao ljudi. Eto, dobro. Imam još nešto mudro da kažem. Ajde. Kaže, čovjek koji zna malo, ne dobija ništa. Čovjek koji zna mnogo, dobija malo više, ali zato mnogo dobija na duhovnosti. E sad, upamtite, ljudi našeg roda, moje reči. Prenesite im svojim mlađim generacijama. Čovjek koji živi po savesti, oslobođen je svih grehova. Savest i ljubav su usađeni u čovjeku od našeg postojanja i po njima živi čovjek. Naša istorija našeg roda zavisi od prošlosti našeg roda. Vođenje ljubavlju i savešću mi evoluiramo kao ljudi. Ako u našem životu, u prošlosti, nije bilo ljubavi, sve što radimo i što budemo radili za buduće generacije, otići će u pepeo. Ako je naše srce ispunjeno ljubavi, naš rod će nastaviti da živi. Svako dobro, dragi, dobri moji ljudi, što bi rekao moj brat Goran, da ste živi i zdravi, ostavite zdravo, čuvajte se. Dosta od mene, dosta sam vas šokirao. Tako da, a i kasno je da i mi malo odmorimo za naš groš, što se kaže. Tako da, svako dobro. Gorane, hvala ti što si mi priuštio da mogu ljudima da pomognem. Hvala tebi, još jednom sve najbolje. Svako dobro. Pozdrav, dobri ljudi.